Sessi Yaman Azm Sarajevo Sarajevo, Sarajevo Sarajevski zvuk koji moraš da zavoliš. I kad izađeš sa rajicom ta će ti pravo bit kad pusti zvuk taj. I glavom klimaš na klupi, cijeli smo hutaj. Podigli na noge da bi snimali, pa brudi moraš poštovat jer nismo priče smišljali kod drugi. 033 ima na svakakvi. I što se igre tiče tu smo prestigli sve. A ja sam tu i kada ne vidim sve, ja tada provalim sve, a tada propali ste. I okrenem vas krug tricom i upoznam šerep. Moram da objasnim ti brat da ne možeš vas da srati, pričati samo kako si sulaš. Moraš ljude poštovat, oni ne krade svoje, ti rade svoje onako kako